u 9 sati ujutro i planinski doručak. Njam, njam, njam. Bili smo u jednom planinskom selu. Imali smo, da kažem, master klas kod jedne travarke. Ona nam pričala koje se trave ovdje se koristi zašto. Uzeli smo nekoliko tih zbirova čajeva da budemo večito mlade i lepe, da nam bude jak imunitet i tako dalje. Ali naravno usput, kao u svakom selu, dobili smo evo jabuke direktno sa drva. Drveta. Rijetkosne. Nevjerovatan je aromat. Neprskan. Evo paradajz. Sitan, pravi domaći, neprskan, biran rukom sa ljubavlju. Ovdje su domaći neke piroške sa kupusom, sa jabukom, sa ne znam više sa čim. I taj domaći sir koji se zove tvorog, tvarog, tvaražok, ko kako ga zove, ali mnogo lepo. Sad ćemo da doručkamo i idemo dalje, nastavljamo naše putovanje i istražujemo predele. Mi smo na jednom interesantnom mjestu. Ovdje, jao, šta nas čeka? Ja se plašim sad da izleti neka pčela. Evo, Milomir nešto tu otvara. Jao, to je... Sad ću malo da idem u med. Sad kad izlete pčele. Jao, evo imaš pčele tamo. Milomire. Evo med malo. Jao. Jel čujete zvuk? Da li vredi da probamo da ostanemo izujedani? Hoću ja da probam. Evo, mi smo u jednom selu. Malo prije smo se družili sa konjima, a sad jedemo domaće, ne znam kako se to zove, ali mnogo lepo sa jabukom, nešto mnogo sveže, ukusno i pijemo kozje mleko. Vruće. Živjeli. Tako se mi provodimo, fantastično. Хоть песню я услышу себе. Evo naš trofej. Kupili smo slatko od šumskih šišarki. Pa onda smo kupili slatko od maslačka, kažu da je to sve lekovito. I besplatno. A usput smo nam dali gajbu breskvica da ima šta se ručka usput. A breskve sočne, lepe, krimske. Evo, vidjeli ste kratak insert kako naši prijatelji prave mozzarelu. I ta mozzarela, probali smo, mnogo bolje od originalne italijanske. Вот ты, вот ты. Ням-ням-ням. Da mu dam jabuku. Дай ему яблоко, да? Joj. On me jede iz ruke. Oj, Miki. Milomire, pogledaj, ja ne mogu. Joj. Daj mu, on jede iz ruke breskvicu. Joj. Смотри, Ой, все я не- пришли, все, идет. И магарчики, и кони. Ой, что за сладкие. Глядь, там в этом. Там что соси. Да, пардон. Дай ему еще один персик. Ой, дошло целое стадо. Выплюнул косточку. Я. Не смотри, конь делает. Добре. Gledaj, Italija. Ага. Jo, vidi, Milomire. Oj. Ovo mi pojeo. Ne boj se.
Смотри, смотри. Ovo jede iz auta, Milomir. Не хочешь яблоко? Kakvi su jablaki. Ovaj nam jede slatko iz auta. Смотри, Ослик. Ай, потащил сумку. Ej, ovo sad će da pojede moj kupaći, čekaj. Ovo se ne jede. Oj, oj. Ja ne unam još. Я вам давала, он плюет уже. Ovo jede iz auta. Oj, Milomire, gledaj ovo. Pokreni. Slikaj mi, molim te, ovaj video. Ja nisam... Ovo jedu iz auta. Pazi pasoš da nam ne pojede. Птицу потырят. To je naša hrana za put. Ослик. Сейчас они еще в машину съедят. Сяду. Закрий. Смотри на них.